Može, Milan, čao. Gledalci, naš gost danas u emisiji je Ivana Cici Dimić, pisac. Ivana, hvala što si ovde. Baš se radujem. Molim, hvala tebi što si me zvao. Ivana ima novu knjigu. Čuli smo na početku tvog imenjaka Ivana Morrisona, koji se predstavlja kao Van Morrison. Sad sam video negde ovaj neki snimak, postaje ser, pa su ga prozvali tamo. Ivan Morrison kao... I onda ga je pritim Charles nešto, Knighted, kako se to kaže sa načinom. Jel voliš ti tu muziku ili... Kako da ne, ja se sećam, kad je to bilo 73. druge, ne znam, ja sam bila u gimnaziji, i zvali nas u televiziju, kao deca, da kažemo nešto, pojavilo se bijelo dugme. I kao šta mi deca iz gimnazije mislimo o tome, i ja kažem... Sećam se da sam rekla, ja volim Dorse i volim Jethro Tull, mislim, ne volim te seljake, oni pravi neku umu sebi. Uopšte nisu bili zadovoljni, nisam dobro to rekla. Nisam ih pohvalila, nego sam rekla, ja volim Dorse, što je to, kakav bijelo dugme. A posle sam zavolila bijelo dugme, kao i svi. Evo, ovaj povod za naš susret ovde je nova Ivanina knjiga, zove se Arzamas, ovako izgleda. Možda da počnemo razgovor od naslova, dosta je ovako neobičan. Neobičan je, da. Pa onda, u stvari, možda treba da privuče pažnju publike tom svojom mističnošću. Ali zapravo je to citat iz... Ja sam se referisala na citat iz jedne knjige Viktora Šklovskog, Energija zablude, gde on kaže, i ja sam taj citat stavila odmah posle u moto, da bi bilo jasno šta znači. Arzamas je toponim, to je prosto ime jednog grada u Rusiji. I on kaže, kako je grof Tolstoj, piše knjigu o Tolstoju, jel? I kaže, grof Tolstoj je otišao u Arzamas da kupi imanje i skoro se dogovorio s trgovcem, ostao tamo da prespava i u sred noći ga je probudio užas, uplašio se, i smrt mu je šapnula, to se ti mene plašiš. I sad Šklovski kaže... Sreća i smrt, eto, to je arzamaski užas. I meni je ta spoj sreća i smrt, pošto je, kako ja kažem, to mi je odgovaralo za knjigu, za sadržaj moje knjige, i zato sam to stavila. A već je knjiga bila izašla i meni moj prijatelj Novica Antić, prevodilac sa ruskog, koji je preveo sve one koljade, sve je preveo koljadu i ostale, meni Novica kaže, pa ti znaš koji je grad Arzamas? Ja kažem, koji? Pa kaže, znaš da je to Los Alamos američki, to je ruski Los Alamos, to je grad koji je Staljin napravio da bude zatvoren grad u kojem su živeli naučnici koji su pravili atomsku bombu.
I ja pomislim, gledaj kakvo slaganje značenja, neverovatno, mislim, to me potpuno fasciniralo, već izašla knjiga. Aha, i eto, pa, divna priča, sad. Da. Tako da, eto, to je nas. Da, ja sam čitao knjigu Uživao, to je jedna izuzetno emotivna knjiga i izuzetno inteligentna, istovremeno pisao fantastičan jedan erudita, tu ima raznih sitnica koje vesele one koji žele nešto lepo da pročitaju. Mislim da su emotivne knjige lako skliznu u neki kič i nešto. Ova nikako nije. Ova i jedno od najlepših koje sam pročitao, to iskreno kažem, u poslednje vreme. More, pisala sam je 7 godina. E, to sam teo da pitam. 7 godina kako je nastala, koštovo... kada? Da. Pa, dakle, o čemu se radi u knjizi? Što je pisao? Šta je Ajde nam prepričajte. U knjizi se priča o odnosu roditelja i deteta, dakle, majke i ćerke. Majka je bolesna od demencije i umire, a ćerka nju čuva. To je iz moje stvarnosti priča i dakle, pošto sam ja godina, svoju da. Majku 9 godina čuvala, 7 od to, od tih godina je pisana ta knjiga. Sve po parčićima mozaično. E sad, da ne bi ljudi pobrkali, mislim, jedno je stvarnost, a drugo je književnost. To su dve različite stvari i mislim, može se pisati o svojim sopstvenim... Svi mi pišemo o nečemu što nas se tiče, da, naravno. Da. Ali, kako ja kažem, ukoliko se radi o književnosti, onda mora da dođe do nekog sažimanja, neke transponovanja, značenja i nečega što će da se tiče nekog još, osim da. Tebe lično, jel? Tako da, ja sam u stvari pisala o tom svom doživljaju sveta u tim godinama koje su bile teške i koje, pa kao što i svi, što znaš kako Ionesco kaže, kako mislim, što piše knjiga, on kaže, pa ja pišem da mi bude lakše. I kad me neko iznervira, ja sednem pa napišem. Da, to je. U stvari, mislim, pisanje jako ima, kako kažem, terapeutski, dejstvo terapeutsko na svakog. I zato sam ja vrlo demokratična što se tiče pisanja. Ja mislim da, bez obzira da li su ljudi nepismeni, da li ne znaju ništa o književnosti, nemam ništa protiv, zašto da ne pišu. Mislim, to će se u vremenu, kako ja kažem, što se književnosti tiče, nema nikakvih problema. Zato što malo je jako darovitog sveta i to se na kraju, kako ja kažem, dovede se na svoje mesto. Aha. A kako, znaš, kako Bulgakov kaže, rukopisi ne gore, tvoje je da pišeš, da se ne brineš ti o tome da li si talentovan, koliko si talentovan, šta će biti, jer to će i tako da ostane. Ako valja, valjaće. Ako ne valja, ne mari ništa, ti si pisao, pa si imao neka, kako da kažem, tako da u tom smislu ja mislim da svako treba da piše, kogod bolje da sede, da pišu ljudi svoje doživljaje nego da idu da se ubijaju i da se tuku po ulici. U tom smislu, da, podsjetila si me na jednog slavnog filozofa francuskog, Arnaud se čini mi se zvao, koji kaže da je svako pisanje duhovna vežba i podiže onoga koji piše na jedan viši nivo, bez obzira da li on to radi da bi prodao knjigu, živeo od nje, da li ili sam u stvari možda je važnije biti iskren kad pišeš ako želiš da se... Pa nije samo to, znaš, ti već umetno sama po sebi, jel, i književnost, uvek tragaš za istinom. Ti si dužan da dođeš do istine. Koje istine, mislim, istine uvek ista, ali... Da, zato si seo pred papir. Tako je. I ti u stvari to ganjaš. A sa druge strane, kad sedneš da pišeš, to te prosto smiruje. Ti se fokusiraš na nešto i jedno je to kad mi pričamo. To je, mislim, to je potpuno različit diskurs. A drugo je kad ti uzmeš olovku, odnosno, jel, kompjuter, pričaš sam sa sobom i drugačije meriš reči. I zato nije isto govoriti, jel, i pisati. To su sve dve različite discipline, potpuno. Ti imaš retore, ljude koji, mislim, se bave, jel, veštinom govorenja, odnosno lepim govorom, odnosno šta god. A pisanje nema veze, ti možeš da vidiš pisca, recimo, koji je prilično mutava osoba, koja ne zna ni da priča. Ili nekog umetnika. Pre smo navikli na slikare ili na muzičare da budu tako
pisci su elokventniji, ali svejedno imaš i pisce koji... To nije nikak unio u kakvoj srazmeri sa Darom. Da. Da. Znači, imaš jako genijalne pisce koji su tunjavi i ne znaju ništa pričaju. Uopšte. Da, tako da to nema veze, pisanje je potpuno posebna disciplina, da. Ali je divna za ljude. Još nešto oko knjige, kako je nastala, zašto je ovakva, u formi, da nam kažeš, ovo je vrlo originalno, neobično, nikad nisam video. Pa mešavinu, jeste, to je da kažem, ispalo. Dramskog teksta i eseja. Je. To je ispalo, ispalo je tako, da je, jer ja sam, kako ja pišem, prozu uvek pišem, te kratke priče, ja sam to pisala, pišem drame s druge strane. Da. I sad je u stvari, ja sam pisala sve to što inače pišem godinama i onda se napravila jedna fuzija između tih različitih formi, tako što sam u stvari ja napravila neku vrstu slagalice između dijaloške forme i prozne forme. I to ide jedno za drugim i smenjuje se. I kad sam to montirala, da se tako izrazim stručno u smislu dramaturški, ja sam odjedno videla da se napravio jedan strahovito zanimljiv amalgam. I zapravo je to roman, pošto se tiče 8 godina opisivanja jednog dugog perioda između te majke i ćerke i te bolesti i na kraju smrti. Ali u stvari, onda se ispostavilo da su te dve forme, da ta forma je zapravo napravila jednu... intencionalno sam ja u stvari... Posle, kad sam počela to da slažem, videla da se pravi jedan krst, jedna razapetost, koja je razapetost pisca. Između horizontale, što je u dijaloškoj formi, jer se tiče stvarnosti između majke i ćerke, gde su banalni dijalozi o veš mašini, o majstoru, o ne znam čemu, što sve izgleda lagano, površno, duhovito, smešno, ali se tiče razvoja bolesti. Znači, to je kao u horizontali, to je jedna stvarnost, a druga je te u stvari monološka forma, prozna, u kojoj se sabiraju misli opet, jel, pripovedača, odnosno ta neka vertikala, neka metafizika koja razmatra to duševno stanje te junakinje, jel? I onda se u stvari pravi jedan pokretni, jel, nekako se napravio neki kao krst između te vertikale, prozne i horizontale dijaloške, da se ta razapetost čoveka pred ljubavlju i smrću, jel, odjednom pojavila i formalno, i u formi tog napisa. I to je meni bilo zanimljivo kad sam to u stvari videla da se to stvara i onda mi je to bilo, mislila sam, vidi, baš dobro, a to se nekako iznutra, mislim, to je tovareno, ja uvek tako pišem godinama, pa onda... gledam šta ću sa tim, šta ću da bacim, šta ću da stavim, šta ću da isečem, šta ću da dodam i onda da. Je tako nastala da. Knjiga. Knjiga je jako zanimljiva i po toj atmosferi koju može da oseti ovaj čitalac kad uđe u nju, recimo delovi, ovi dramski, to su samo dijalogi između bolesne majke i ćerke, su na prvi pogled izuzetno duhoviti. Tu ne možeš da se ne smeš, a u suštini radi se o smrti, o približavanju. Jeste, zato je dobro. Znaš, to je mene naučio Mihiz kad se igrala moja drama pred ogledalom o ruskim pesnicima, o Cvetajevo i ovima što su stradali za vreme Staljina. Ja sam o tome pisala dramu, to se igralo u ateljevu davno, u prošlom veku. Da. Sećam se one divne jedne slike Mihi sa celim ateljevom i ti negde ležiš dole kao neka devojčica ili čučiš. Da. Jeste. I onda je meni Mihi rekao, kad ja sam donela rukopis i to, on je rekao, ma ne može to, kaže, tako strahovito, tragično, morate nešto da stavite duhovito, to ne može da se diše od tog teksta. Svi su ubijeni, sve ih je Stalin pobio, svi su stradali, svi su se ili sami ubili pre nego što on stigne da ih ubi. I tako grozna atmosfera. Ja onda stavim jedan nešto kao, kako je, i našla sam neki, kako je Trocki držao slovo tamo u Kronštatu,
ovaj, vojnicima kako upropaste i najbolje američke cipele zato što ne vezuju pertu. I to je stvarno bilo smešno. I onda je to nekako, ali se sećam toga da mi on rekao, morate imati, ne može da se podnese ako je samo tragično. I u stvari, ti dijalozi, ta horizontala o kojoj govorim u knjizi, to je stalno u stvari smešno, jer je, kako kažem, situacije sa demencijom su groteskne. I ako ti olakšaš to, to duhovitošću, onda to može da se savlada, može da se podnese. Ja sam mogla da podnesem tu situaciju svoju, ličnu, pomoću humora. Ti se braniš humorom od tog, mislim, od nečega što je, kako bih rekla, strašno. Da, kad majka u jednom času ne može da se seti ni kako se ćerka zove. Pa ne, on, recimo, meni je imena. Majka moja stalno, ja kažem, mama, ajde da se presvučemo, ona kaže, otpušteni ste. Izbaci me napolje. Aha. Onda ja zatvorim vrata, pa uđem, pa ona ne zna da sam bila otpuštena. Znači to druga osoba. Da, ali strašno, mislim, zanimljivo je to, ovo govorim samo kao iskustvo lično, ovaj, nema veze sa književnošću, nego to kako je mozak čudesna stvar. Mislim, to je neverovatno šta tu iskrsava. Jer ja sam imala priliku da gledam, mislim, progresivno demenciju do Alzheimera, jel, do najtežeg oblika, 9 godina. Svoju majku rođenu sam gledala kako tone u demenciju. I kako odatle iskrsavaju neka ostrva lucidnosti, kako ona je do posljednjeg časa umela da bude potpuno normalna. A ovamo nema pojma, ne zna gleda na sat, mislim, ne zna da pusti televizor, ne zna da hoda, ne zna. Mislim, dešavalo se recimo da ona hoće da ustane, padne. Posle pola sata ustane i hoda. I ja pitam moju drugaricu koja je doktor, ja kažem, mislim, ne razumem. Kako malo možda hoda, malo ne možda hoda. Ona kaže, pa to su verovatno od tih moždanih udara i svega pokidane neke veze u mozgu, sad ja pričam onako, kako ja to zamišljam. I ona mi je objasnila da kad ne stigne informacija nogama da treba da hodaju, one ne znaju, razumeš? Da. Ne dođe informacija. I ona prosto, ona želi... Nema noge u tom... Nema noge. Sekundu, da. A onda posle pola sata, trup, ja vidim hoda. Da. I tako, znaš, razne čudne stvari, ali u stvari osnovno što je meni bilo važno, što sam, trebalo mi je dosta vremena da ukapiram, ali kad sam ukapirala da ona ne pati, dementna osoba ne pati, tebi izgleda grozno, tebi izgleda užasno kad imaš razuma da pomisliš jao, samo da ne izgubim razum, samo da ne budem... Ali ja sam videla da ona usudno, ona vesela, ona nema pojma da je tata umro, ona razne stvari ne zna. I ne pati. Da. I onda ti vidiš da to možeš da gledaš sa smešne strane i da... Jer njoj nije teško. Povremeno je njoj teško, povremeno ona nešto zna i onda je... Onda je, znaš, rasplače se, je tužno i tako. Aha. A onda... Da, ima i te tužne, da. Da, ali na prekidač. Posle 5 sekundi, ona više ne zna to. Da. Da, ima neko je rekao da je zaboravljen jednu od najljepših osobina ljudskog karaktera. Nije loše. I onda čovjek dođe u njoj nije bilo loše i ja kad sam to shvatila, meni nije bilo teško. Da. Meni je bilo lakše da je čuvam. Da. Ja mislim da ja nisam na jednom mestu pročitao nikada toliko lepih, interesantnih, inteligentnih za čitanje, da uživaš reči, rečenica, misli o smrti. Kad ti govoriš o smrti koja malo gubi dostojanstvo u ovom današnjem vremenu, pa onda ona priča o meduzi. Koja čeka da se spoji sa smrću. Pa kada, recimo, parafraziraš onu Platonovu misao da je ljubav podeljena na dve polovine koje treba da se sretu, kod tebe u tvom eseju, koji je stvarno Borgesovski, spaljaju se ljubav i smrt. Šta još možeš da nam kažeš o smrti? Pa evo sad ću da ti kažem. Ja mislim, i u to duboko verujem i stalno to u stvari i govorim, da je svako književno delo, svaki pisac u stvari piše o ljubavi i smrti. Nije o čemu drugom se ne piše. Svejedno šta ti uzmeš kao to, kao, mislim, sadržaj, kao temu, to je ono što... Ali i sve nas ljude zanima to. Da. I u stvari ti imaš, mislim, kako da kažem,
razlika među ljudima je u tome kako tretiraju smrt. Na koji način se savladavaju fenomen smrti. Od toga ti zavisi život. Kako gledaš na smrt? Ako je smrt kraj, ako posle nema ništa, prilično je gadno živeti. Da. I mučno. Jeste. E sad, ja sam, na primjer, religiozna. I meni je smrt vesela. Mislim, ja mogu da umrem kad hoćeš, pošto, mislim, i tako sam penzioner, sad mi je sve jedno. Mislim, možda ću još nešto da napišem, a možda ću i da uživam, a možda ću i da odapnem. Možda ti se počeo ali je bitno novi da, život. Kako da kažem, bitno je da živiš u danu. To ime je divno kod ovog, kod Coleridge, gde je ta pesma, Seize the Day. Da savladaš dan. Jer to je umeće življenja, da uspeš u danu da sebe, kako kažem, smestiš u dan, da što bi rekao nekako... Cane, kad bi živao 1000 godina, ceo bi mi život stao jedan dan, jel? Cane, pa dobro, Cane je mudrac. Jeste. Koga svi obožavamo, naravno. I on, mislim, i upravo je. Ali hoću kažem, to je, mislim, svaki čovjek se time bavi. Na ovaj ili onaj način, bežeći od toga, plašeći se smrti, plašeći se misli o smrti, ili idući ka tome. Ali ono što sam ja, u stvari, što sam ja i mislim dokazala i ovom knjigom, odnosno, ja pišući samu sebe učim, jeste da je ljubav jača od smrti. Da. Uvek. I kad ti vidiš to, da je ljubav jača od smrti, ti u stvari onda možeš da savladaš tugu, da savladaš bol zbog gubljenja nekog svog rođenog, recimo, majka. Jel mi dozvoljavaš da probam da pročitam nešto? Da, ovako se zove esej, stranica u knjizi, Odavde do večnosti. Jednoga dana minuće me sva tuga, sve odbrambene misli i svi strahovi. Jednog dana svešću se na svoju suštinu i moći ću da prestanem da nastojim. Prostor će se razdesiti i vreme će me otpustiti. Nastaće sveopšti sklad i potpuni mir, a dotle ću trpeti jer nemam izbora. I trudit ću se da se sebi svidim, da me ne bi posle u večnosti nervirala uspomena na jedan besmisleno nepotpun život. Ja sam izabrao zato što je najkraće, ali sve je prelepo. Ali dobro, to jeste tačno, razumeš, zato što je nije bitno koliko ćeš da živiš, da ćeš da živiš 5 godina, 55 godina, 105 godina, nego je bitno da tvoj život ima smisla i da bude sadržajan. Nije čak bitno ni da si srećan ili nesrećan sa stanovišta življenja, nego je bitno da tvoj život bude ispunjen sadržajem. Da. Da ne živiš na margini sopstvenog života. Ja razne ljude znam koji... To je meni tužno. Kad neko živi sve vreme žaleći se, kukajući, uvređen i prođe život. Mislim, svi ćemo umreti. Neće niko još ni ostao živ. Razumeš? Ali ti propustiš da vidiš i da ti je dobro, i da si zdrav, i da si srećan, i da ima razne stvari dobre koje ti se dešavaju. Sve to propustiš, pošto moraš stalno da budeš uvređen nešto. Vazda ti je neko nešto dužan. Znaš kako je definicija egocentrizma? Egocentrici misle da svi ljudi žive na svetu zato da njima nešto učine ili da njih uvrede. Da. I onda oni su stalno im neko nešto dužan. A ti ako, mislim, ako nisi ohol, ako si, kako ja kažem, ako umeš da živiš, ti bi će život da bude lep svaki dan. Da. Pa nešto će da bude lepo u danu. Jednom sam ja tako, kad sam počeo ono rat 91. i sve, pa se svi svađaju, pa jedni politički ovako, drugi onako. Ja kažem, ja sam sve našla istomišljenike. Jedna moja prijateljica kaže, gde nađeš te istomišljenike? Ne, sve u redu. Ja kažem, pa ja ih nađem. Mislim, ja nađem, ja ne gledam lepe ljude pa ih vidim na ulici. Meni nikad, taksisti uvek neki jako ljubazni, dobri, nikad meni je neki taksista prevario. U samom poslu je ljubazna kasirka. Ne znam, tako, ja to tražim pa to nađem. Pa mi onda nekako stalno nešto mi se dešava. Mislim, onda kad imaš da potrpiš, pa
posle ideš dalje, a opet dođe nešto i veselo i lepo. Da. Kad čita tvoju knjigu, čovjek može da pomisli, ti si pisac, da je ovo pisao prozno jedno delo, puno poezije, filozof. Ti pominješ, ovde sam ih sve napisao, da brzo izgorim Wittgensteina, Rasela, Humboldta, Heideggera, Goju, Michelangelo, oni nisu filozofi, da, znam, ali puno ima filozofije. Pa filozofi su, ja prvo, kako kažem, ja sam kao svaki pisac ostrašćeni čitač. Ja volim da čitam. I onda, ne samo književnost, nego volim da čitam. I onda čitam filozofe, naročito ove klasične filologe, jer oni imaju te, kako ti kažem, tu vežbaš oštri šum. Jer ono što je meni važno su reči. Jel? Mm-hmm. Ja sam, meni su ta šuma od reči je to blago gde ja tražim. Da. Mm-hmm. Reči su te koje su za mene, da, zamamne i kojima, da, ja služim, kojima sam rob i koje su meni, mislim, carstvo u kome, da, da, ja, da, nalazim blago. Da. I onda, a kod filozofa ti imaš, pošto filozof proteruje svoju misao i uopšte ne mari za reči. I onda prave takve fenomenalne sintagme usput, aha, koje ti sve možeš kao bisere da skidaš. Znaš, da. I da, mislim, da koristiš u književnosti i da onda u stvari pomoću tih, znaš, neki spojevi reči, jer to je o čemu se radi, šta te čini piscem i tvojim stilom, ta kombinatorika, kako kombinuješ reči, ko kompjuter, mislim. Da. Kako ti radi mozak? Da. I šta kombinuješ? I sa tebe, u stvari, ja sa rečima, u stvari, mene zvuci, ja mislim na uši, kad pišem. Mm-hmm. I inače ne vidim ništa. Mm-hmm. Slabo vidim, ja nisam vizualan tip, ja imam mentalne predstave koje su vrlo jake, ali koje nisu vizualne. Mm-hmm. Ali su, mislim, ja recimo čitam naglas priču svoju, da vidim da li valja. I čujem da nešto ne valja. Ja čujem. Ne vidim, čujem. Čak i stvari koje se tiču vizuelnih opisa, ja ih čujem. I ja preko sluha vidim da nešto nije dobro i onda oštrim te reči i sklanjam i vraćam onu reč koja je tačna. Da. Mislim, to je kao... Da, da. I filozofi, oni najveći, pogotovo, ja mislim da imaju tu neku pesničku crtu, intuiciju, recimo Nietzsche, Schopenhauer. Nietzsche, pa da. Kad ih citiraš to, kao da je pesnik rekao. A jeste, zato što oni imaju to i, mislim, usled uzviš... Ali to je tačno, vidiš, poezija koja je vrhunska književnost, naravno. Da. U poeziji se uvek napravi to, taj sukus misli, uma i muzike reči. Da. Zato je poezija... Kraljica svih, da. Kako je to rekao ja mislim, Brodski, ko ume da piše pesme, ne treba, ne mora ni da piše prozu. Naravno, naravno, jer poezija je, kako da kažem, najcenjenija u književnosti od svih oblika književnih. Da. A kad bi govorili o tvojim omiljenim piscima, ko su ti filozofi, da kažem? Jao, znaš šta, ja omiljenih pisaca imam Čehova. Mnogo imam omiljenih pisaca. Ja prosto... Drugi deo knjige je posvećen jednom, ali ajde prvo da mi kažeš ove... Pa vidi, pre kraja. Ja, dakle, kao pisac, odnosno, ja kao ljudsko biće, živim na dva nivoa stvarnosti. Jedno je stvarnost banalna u kojoj se mi nalazimo, jel, živimo, hodamo, idemo na pijac, a druga stvarnost su meni su knjige. Jer to je za mene ravnopravna realnost u kojoj ja živim. Za mene to da ja čitam knjigu kod kuće ili bilo gde, ja potpuno padnem u zanos. Meni je to, mislim, toliko značajan deo moje stvarnosti da se to reflektuje u svim mojim knjigama. To je, mislim, ja živim sa Gogoljem, ja živim sa Rableom, to su moji prijatelji, mislim, kako da kažem. Ja njih razumem, ja sa njima živim, ja Borgesa... Borges se mnogo osjeća ovde, da. Mislim, on je, jel, neko ko je meni rođeni.
Da. Ja sa njima imam taj odnos intimni, kako bih rekla, zato što ih tako doživljavam kao svoju stvarnost. Mhm. I onda, naravno, to se preliva u mojim knjigama. Ja pišem samo iz... Oni su junaci tvojih, ovaj priča. Oni su moji rođaci s kojima ja živim. Isto koliko i moja mama s kojom sam živjela. Toliko koliko s njom, toliko s Borgesom i Gogoljem. I onda je to u stvari... I onda ja to prenosim, mislim, ja iz toga izvlačim šta imam da kažem, ako uopšte imam nešto da kažem. Drugi deo knjige, ona ima prvi i drugi deo, drugi deo je prilično zgusnutno. U prvom se pojavljuje mnogo ovih filozofa i pisaca i u drugom delu samo jedan, odnosno jedna. Emily Dickinson. Emily Dickinson, to je očigledno tvoja omiljena. Emily Dickinson je fantastičan pisac. I ja sam, kad je... Ali to sam pričala ja prošli put kad sam bila pre 6 godina kod tebe. Da. Meni je moja rođaka beba poslala iz Amerike kad je čitala moju knjigu Imali koga. Ona mi je poslala knjigu Final Harvest, pesme od Emily Dickinson. I napisala, jako me podseća tvoje pisanje na Emily Dickinson. Ja mislim, ništa ne razumem, žena pesnikinja, jel? Ja uzem da čitam tu knjigu i onako. I posle nekoliko meseci pročitam celu knjigu te poezije i padnem mrtva od sreće, mislim. I shvatim da je Emily Dickinson. I onda sam ja nekoliko priča o njoj pisala, čak sam htela da nazovem prošlu knjigu koja se zove Popis imovine. Htela sam da nazovem Čelik i magnet, jer je ta priča bila o njoj, o Emily Dickinson. Ona je mene toliko fascinirala, nije ona mnogo ni prevedena, nije ni to, znaš, ali to je strašan pisac. Mislim da je jedan film divan bio o njoj, Ne znam, ona nikad nije izašla iz tog malog sela, bez veze gde je živjela, mislim, uopšte život joj se sastojao ni od čega, mislim, tri vrapca i dva leptira, ništa. Ali je ona fantastičan pisac. Neverovatne misli, neverovatna snaga uma, neverovatna poezija, stvarno neverovatan pisac. I onda sam ja u stvari, kako sam ja o njoj pisala iz fascinacije njom kao velikim pesnikom, ja sam onda u stvari nju uzela za junakinju svog drugog dela, jer je prvi deo 8 godina bolesti, a drugi deo je nekoliko meseci zgusnuta deo kada majka umire. I onda sam ja u stvari u tom drugom delu zgurala te priče gde se Emily Dickinson pojavljuje kao lik jedne pesnikinje koja je zaljubljena, da bih imala blizinu Erosa i Tanatosa tu. Jer ja kao, dakle, pripovedač, više nemam te prvo lice jednine prozno, gde ja razmatram pitanje života, smrti i ljubavi i patnje, jer je suviše mi je blizu smrt. I onda ga udaljavam na drugog pisca koji ima ljubavni slučaj. Znači, izmičem se odatle jer čekam smrt odavde. Tako nekako. Da. Tu se me nešto zamislila. A ovo što vitlam po knjizi, ja... Ti tražiš neke... Ja tražim onu meduzu. Svidilo mi se što sam malo pre čitajući, nisam toliko grešio, rekao, možda ću pročitati još nešto na kraju, ali ne mogu da nađem meduzu koja mi se najviše sviđa. I Rukanđi, da. Svejedno, kad govoriš o Emily Dickinson, teo sam još nešto da te pitam. I ranije, ti si... jedan od retkih ovako naših ljudi sugrađena, bila si veoma bliska sa Danilom Kišom. Pa koliko je on uticao na tebe, kako ste se upoznali? Pa kako, ja, Danilo Kiš je bio prijatelj od mojih roditelja i ja sam ga znala kao mala. I onda je on u stvari, a kako je moj otac bio profesor književnosti na Francuskoj katedri i kako je on jako poštovao Danila Kiša kao pisca, ja sam imala dvostruki odnos prema njemu. S jedne strane, ja sam znala da je on veliki pisac i za mene je bila, mislim, i ostala, kako da kažem, bašta pepeo knjiga nad knjigama.
A s druge strane sam ja prema njemu imala odnos iz deteta onako i u stvari stalno sam ga nešto gnjavila da on meni nešto učini i tako i on je bio strašno dobar čovek, dobar. Ja ga kao takvog pamtim i, i on je bio neverovatno, kako kažem, osetljiv čovek, imao je to za decu neko fino osjećanje. I ja se sećam kako je on mi poklonio kad sam ja imala 15 godina, sam dobila na njegovu knjigu na poklon Rani jadi. I odmah sam se jako uvredila, pošto je tamo pisalo za decu i osetljive. Ja sam u to vreme smatrala sam ja odrasla osoba, što je on mi poklonio tu neku knjigu za decu koja šta. I tek mnogo godina kasnije sam, ali i to i nije knjiga za decu, to je u stvari knjiga za o dečije patnje. Da, njegova. Ali zapravo, u stvari, je, mislim, to što sam ja privatno njega poznavala i gnjavila ga, ne znam, te ovo, te ono, te da me vodi, ne znam, tamo, te oću, ne znam, ovo ili ono, a on je tako bio nekako trpeljiv, kao neki, znaš, kako da kažem, kao neki onaj veliki pas kad ga dete vuče za uši, on ništa. Ništa, da. Pusti sve. Da, ja sam njemu objašnjavala šta ja telje 212, pošto mi je on bio dramaturg tamo, a da ja, ne znate vi ništa, ja ću vam reći, mislim. On pusti da ja kažem, da. Onda sam ga imitirala. On je imao neki brown sako, somotski i vojničku torbu. Se sećaš onih vojničkih torbi? Što sećam se kako ne, da, one. Vojničke torbe. Jeste, e, on je imao brown. Štabski, tako znam. Da. E, onda sam ja nabavila tu istu torbu. Da. I tražila sam, toliko sam gnjavila majku kad smo bili u tom Bordeauxu, da mi kupi jedan somotski tako mantil. I onda dođem i sednem pored njega u tu kafanu New York, gde smo sedeli svi. I, ali ljuta i dostojanstvena. S ovim torbom. I sad on vidi da ga ja, mislim, to se vidi, ja sam mala, isto imam isti zeleni kao, nije isto brown kao njegov da se ne primeti, nego zeleni i isto tu torbu i sedim ovako kao strašno zabrinuta za život i vasionu, pošto imam 19 godina i sve, mislim, ono, to znaš kako ti je, tad si najteže ti u životu. Da. I onda Danilo kaže, hoćeš cico sa mnom? Treba Miri da kupim neke cipele. A ja sad kao, to je toliko bez veze, mislim, kakve cipele sad. I ja kažem, dobro, ne znam da li imam vremena. Dobro, ajde, ići ću s vama, kao da mučim. Da. A on mene da, i ništa se nije nasmeo kad je video u tom glupom mantilu da ja njega imitiram. Nije rekao, pa si to obukla. Bio je jako delikatan prema deci. A reci mi, pošto eto, vidimo, znao i majku i oca, svakodnevno ste se viđali. Ne, baš tako, ne. Dolazio često kod oca, jel? Pa bi, ne, dolazio. Ovo sam htio da pitam, jel se promenio drastično kada je pisao, recimo, Čas anatomije, njegovu najemotivniju knjigu, na moju generaciju vrlo ostavila utisak, prepuna je žestine. Pa, ja sam upravo bila u Bordeauxu kad se to dešavalo, 76. i kad je bila ta drama oko toga da će on, sekiracija užasna, kako su ga napali. Ja sam to, prvo sam bila užasnuta kako mogu tako da napadnu pisca, drugi pisc. Da. I zašto i, mislim, čemu to? Ali njega je to tako kidalo. On je toliko bio, mislim, ja to nisam razumela zašto se on toliko sekira. Da. I posle sam mislila kako je umro od toga što se toliko kidao. To je potpuno drugi čovjek posle te knjige, da. Da, oko toga, za tako divnu knjigu koju je napisao, da ga napadnu za nešto, mislim, onako nešto nedostojno da se izgovori. Da jednog pisa koji je obrazovan, koji je veliki dar, da ga tako vučeš po blatu. To je stvarno strašno. A on, mislim, i kao svaki pisac je bio osetljiv čovek, naravno, i to ga je koštalo života. Ali on je tad toliko vikao, ja se sećam, joca, daska, i sve, to je taj Jean Descartes. Da, Jean Descartes. I tu je bilo razno nešto sad, ja to sad iz jedne perspektive, one žablje, u stvari, sam sve to posmatrala.
Ali je to bilo velika sekiracija i veliko kidanje i posle je izašao čas anatomije. Posle je to napisao, u stvari, od tog svega. Da, ti bi mogla da napišeš knjigu o tom divnom čoveku, ali... Pa ne, moje uspomene su dečije i, u stvari, drugačije. Pa rani jadi. Rani jadi, da. Hteo sam da te pitam da nam kažeš nešto o pozorištu našem beogradskom, karijeri su, si čitavu provjela, tako da kažem, u pozorištu, u njegovim i bifejma i radnim prostorijama i na sceni i tako dalje. Je li danas situacija takva da nam najbolje glumce izdržava, recimo, TV reklama i da oni koji su bolji beže iz pozorišta, šta će tu... Strašna je situacija u pozorištu. Pozorište je, mislim, kako je kažem, sinkretička umetnost, ono, zahteva pare. Mislim, ti ne možeš praviti pozorište, može samostalno da zaradi 18% budžeta koji mu je potreban. Nema načina. Da. A jedno najveće stvari je... Propade, tone sve. Da. Videli smo, odavde snimali mi sa Beograđanke onaj čuveni red kad je Jugoslovensko-dramsko pozorište snizilo cene karata. Red oni koji kupuju je bio negde tu od SKC-a, ovako ide Resavskom, pa u krug dole do Blagajne. Beograd voli pozorište, ali... Kako da ne, i publika hoće da dođe, i puno su pozorište. Ima publike, da, ali nemaju ljudi pare da plate. Niti može, mislim, cena karte je, kako je kažem, to nije prava cena. Da. Cena bi trebalo bude 10.000 dinara da bi pozorište moglo da funkcioniš. Da. Ti ne možeš da naplatiš ni 100 dinara, ljudi nemaju pare. Aha. I onda iz pozorišta se sklanjaju i najbolji dramaturzi, i reditelji, i glumci, jel? Ne, da ljudi, baba, bore se kako znaju i umeju. Mislim, ja sam otišla u penziju i sklonila sam se. Laknulo mi je. Da, pa dobro, sad možeš da radiš za pozorište. Ne moram. Ne moraš. Ne mogu da radim više. Za pozorište ja sam svoje odslužila. Jel da? Ja sam pozorištu 35 godina služila kao rob i dramaturg i služavka. Dosta je bilo. Dosta. Pozorištu više nemam ništa raditi. Ali ja sam zahvalna pozorištu. Prvo, ja volim glumce jako i volim tu darovitost njihovu. Sve to ja njih jako volim. I meni je tamo bilo lepo u životu. Sem kad nije bilo lepo. Sem kad mi je bilo grozno. Dobro? Da. To zaboravimo. Sve što je bilo grozno ćemo zaboraviti. Ali je meni pozorište pomoglo da se ja na jedan jako elitistički način ponašam prema pisanju. Ja nisam morala da živim od svog pisanja, ja sam radila u pozorištu i od toga sam zarađivala za hleb. I mogla sam da pišem kad ja hoću, da drljam svaku rečenicu 50 puta, 70 puta, 100 puta. Ja, meni izlaze, kao što znaš, knjige svakih 5 godina, 7 godina, 3 godine. Ja sam spora. Ti moju knjigu možeš da pročitaš za sat vremena, a ja je pišem 7 godina. Da, da. Ali za toga sa kurečnicim onako dubim. Možda može se pročita za 2-3 sata, ali je interesantno da može se pročita 10 puta, da ti nikad ne bude dosta da je vidiš sa druge strane, jer je tako zgusnuta i zanimljiva. E, pa to ti je, ali ti si dužan kao pisac da to zgušnjavaš i da sažimaš. Da. Da to dovedeš, da si se, kao što je grafit ono što će postati biser. Da. Ima onaj jedan rimski filozof koji je rekao, kaže, i ono što nije banalno postane takvo kad ga svetina prihvati i uzme za svoje. U tome se negdje nalazi definicija i elitizma u pisanju, što ti kažeš. Ima nova jedna Basarina knjiga gde on kaže da čak i, recimo, Ivo Andrić, on se igra naravno sa tim, postaje banalan jer ga je svetina prihvatila, snižavaju mu nivo i tako dalje, to je posebna priča, ali tvoj stav je elitizam. Ali i Basarin je, on je fenomenalan pisac. Ja njegov božan, dobni vas. Za sebe pišeš, ili tako, da uživaš i ti i tvoji prijatelji? Ja pišem, pa ja mislim pišem zato što ne znam ja kako da kažem. Sad već pišem 50 godina, mislim sad stvarno više ni ne znam šta radim, samo to radim. Dobro. Mislim, ali u stvari ja volim da čitam.
I onda usput i pišem. Kad me neko nagazi na kurije oko, i onda pišem. Da. Ili kad me nešto pa kinji. Pa da, beleške iz čitanja i tako može da se, da pa, se ovaj, da. Kaže za ovu knjigu. Hvala ti, evo, tu smo prišli ovaj, kraju samom emisije. Ja nisam našao ovaj, Meduzu, preporučujem svima koji budu čitali. Da, neka nas se sete, ovaj, evo, meni je to omiljeno. Ali našao sam još nešto vrlo kratko. Ovaj, ima 5 redova, pa ću to da pročitam za kraj, iz Ivanine knjige, Beskrajni kanon se zove, ne treba posustajati, samo ne treba posustajati, ma kako neizgodna bila predviđanja. Jer, kako bi se inače istina na kraju razlikovala od opsene, a taj čas će neminovno stići. Čas razrešenja kada će spasti koprena i sve doći na svoje. Samo treba izdržati. Eto, hvala Ivani Dimić, hvala svima koji ste nas gledali. Njena nova knjiga se zove Arzamas, izdavač ovaj, Laguna, može se naći u Beogradu. Izvanredno ćete imati vreme ovaj, čitajući je. Ovo je kraj emisije Nivo 23, ponovo je na programu televizije Studija B sledećeg ponedeljka u isto vreme. Van Morrison. Van Morrison. Well, it's too late for sorrow, for sorrow. Well, it's too late, and it's too late for tomorrow, for tomorrow. Just can't wait. Well, it's too late.